I veliki pozdrav braću i dobrodošli u današnji video gde kao što je nastalo nastavljamo dalje serijal Jafa Master Liga sa Crvena Zvezda. Danas očekuje posljednja utakmica prvog ovog dela sezone, znači protiv Olimpijakosa. Posle ovoga kreću revanš utakmice, tako da treba ne da smo izgubili bodove da se revanširamo. Tako da prema što krenemo obavezno ostavite like na ovom videu. Također sutra imat ćete na jafa.kekis Instagram profilu pol da glasate da želite da sljedeću utakmici, znači sljedeći vikend bude levi bek Siniša Mihajlović ili Marović. Tako da idem samo da vam pokažem da je težina superstar i 10 minuta da je dužina. Igramo protiv naravno bratskog kluba Olimpijakosa. Biće težak rival svakako, tako da sa onim što se tiče dresova da namestimo, znači imaju dobre, imaju plavu garnituru i nama ćemo, možemo stavimo isto, eto da bude ovako. Što se tiče postava, sad ću vidjeti, znači za njih pao što vidite igraju, znači tu da radi Manolas, Nikopolis na golu, Jaja Ture, Rokan Bijaso, jeste Kambijaso, Đorđević, Rivaldo, Saviola, Miralas je na klupi, Torosidis, Abidal, znači super ekipu imaju, tako da neće biti lagan protivnik, to je sigurno. Tako da više ne dužimo, idemo na ovaj meč. Čekamo da se učita naravno utakmica. Znači mnogo je vruće pa sam zabao, znači prevruće, ljudi, bukvalno sam izgoreo koliko je vruće. Tako da naravno Marakana, možemo preskočiti ovaj uvodni segment i baciti se odmah na utakmicu, igrat ćemo malo ofanzivnije, oni će igrati malo defanzivnije, tako da eto. Slotno je sada Šabanadžović, ali lepo su se, znači, ok, idemo sada Stanković, ka Mihajloviću, sada idemo za Džajića, Džajić, ide i dalje Džajić, može ode za Stankovića, Stanković baca ka Šabanadžoviću, vratit ćemo, nemam ideju šta da radimo, znači ovako se dodajem bezidejno, jer nemamo, šta ovaj diže, brate, nije offside, ovaj Rosodis, kako se isprezio, ok, gubio ode loptu Džajić, evo ga ode dole, može dole za Stojkovića, Stojković, brani to Nikopolidis, odbranio je to grčki golman, koji naravno ima sve u kosu, jer čovjek je branio, bukvalno, ne znam, do 40 neke godine. Đorđević, sada Slopton Đorđević je čirio za Crvenu Zvezdu, ali da kažemo ime napravio u Olimpijakosu, gde je baš dosta dugo igrao, postoji kapitan jedan od najboljih stranaca u istoriji kluba. A sad imamo, ok, može da ukrade Džajić, a što mu nije? Melberg je tu s Loptom, Melberg, ka Rosidisu, nije to Rosidis, nego Rosidis, Manolas, Kambijaso, inače pogledao sam pre početka, mislim da je Olimpijakos 13. ili 12. na tabeli. Tako da eto, kažem, ako gledamo s te strane, bi trebalo da ih pobedimo, mi smo 5. ako se ne varam, a bukvalno je sada sam vrh tabele toliko onako zgusnut, kako da kažem, ovo neće proći, ali ajde probamo. Da, ovo neće proći. Mada obukruje Rajko Mitić loptu, Mitić ka Stankoviću, ajde prođi ga, bravo, evo ga dole Mitić, odmah centar šut, bit će korner. Dobijamo korner koji će izvesti, ako se ne varam, Siniša Mihajlović. Mihajlović, nisko, tu je! Vidić je šutirao, ako se ne varam, bit će novi korner za Crvenu Zvezdu. Nizak je odošao dva puta pritisnuo krug, pa je zato bio nizak centaršut. Idemo, Siniša Mihajlović je ponovo da izvede. Mihajlović, opet ipak nizak centaršut, ne znam zašto. Može i Mihajlović prvi, ne može, dobit ćemo aut. Biće aut za Crvenu Zvezdu. Rajko Mitić. A ovo je faul, ali naravno ne svira se. Protasov, Rivaldo, možda najzvučnije ime svakako, svađ zlatne, neko opačke golopte 99, ako se ne varam, se ja rodio, ako se ne varam. Naravno ima 90, to je ocenao svakako Rivaldo, kad je došao u Olimpijakos, bio je baš na zalasku karijere. Rivaldo, Protasov, znači Rivaldo se bukvalno 2011. znači, ja mislim oko 2005-2006. igrao je za AEK, igrao za Olimpijakos. U tom peru igra u Grčkoj, 2011. kad je ćemo 42 ili 3 godine, se nudio jednom klubu u Srbiji, ali je bio odbijen. Da ima sada Kambijaso, Manolas, prosinjački ka Duletu Saviću, da ima sada, ok, presečena je lopta, Rivaldo ka Portasovu, Saviola, da Saviola isto, znači brutalan futbaler, iskreno, ali on je isto došao na zalasku. Mislim, to je šteta što u Grčku i tako u Tursku baš dolaze solidna imena, ali baš na onom teškom zalasku karijere, mada dobro i tad u takvim ligama i mogu da pruže nešto, ovde ne mogu Aran Džajić, ne može ovaj pas da proda.
znači ne prava nego prebaci Nikopolidis, ovdje ispucava, tu je Pisaram Stojković, ali došla je do Đorđevića, Rosidis ka Melbergu, ok, idemo sada, kakva greška, bit će Atlant lopta za Olimpijakos, da. Sve 50-50 lopte idu kod protivnika, Đorđević, Vidić, Belodedić, Šabanađović, ide Šabanađović, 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 Mitić, Stanković, evo ga dole, ovdje, imamo, Dule Savić šutira, pored gola. Lepo su se zatvorili, nema šta, jako mi je teško da stvorim neku ozbiljnu šansu pred njihovim golom. Igri na taj defanzivan prosto, Kapirna će ratno drugom polovremenu malo i da napadnu, možda tu da treba čekamo, jer sad su se stvarno toliko dobro zatvorili, sad stavili da je Dejan Stanković za tight marking. Može ovdje, au, zašto je ovako loš pas dao u prazno. Nikopolidis ovdje ispucao, tu su Belodević i ovaj Protasov. Ok, da imamo, može vam, dobro, može gore. Brate. Kambijaso s loptom za Protasova. Je moguće da ste ovako ispali? Je moguće da su ovako ispali? Sreća. Sreća pa je stativa bila. Ne vjerujem da su ovako ispali. Savić. Georgatos. Ture i Dule Savić su tu, znači Ture izvodi Dule Savić je tu. Kaže, ako malo ako nije prolupno u lovu, kada mi ovako zaboravim, stvarno što je vrućinja, toliko mi je, kaže, neprijatno, mi je vruće i mozak mi ne radi, bukvalno koliko je vruće. Na trenutke, pregresa što bi se reklo. Ajmo sada, Džajić, ide Džajić, može dole. Dule Savić, kakav gol! 1-0, Dule Savić, baš sam gledao, drugi na listi, ovo je 13. gol, Maradona ima 15, Dule ima 12 prvog meča, u jednom trenutku je bio ubedljivo na vrhu tabele i evo vreme je za Duleta Savića da se vrati, kakav, to levom slabio nogu, kakav golaso, to je Dule Savić, ovo se ne brani, pogledat ćemo još jedan put ovaj golaso Duleta Savića, pogledajte ovo, stvarno, nevjerovatno, kakav felš uopšte, 7 gol Duleta Savića, stvarno, odlično, 1-0, tako sad ćemo igrati malo defanzivnije, 41. minut, jako lep minutak tu prodolazak na pauzu. Sloto je Georgatos, Jaja Ture, Rivaldo, krenuo tu Rajko Mitić, da imamo sada ide Rajko Mitić, može gore za Prosinečkog, Melberg, Manolas, Georgatos, Rivaldo, krenuo tu Šabanađović, ok, Belodedić, Vidić, mislim možemo protiv se jedan napad, ali ne vjerujem da će nam dati vremena. Mada evo ga ovdje Pixi, mogu bi da utrči, ali pretpostavljam će ovo Melberg glavom do Nikopolidisa i tu će se završiti ovo poluvreme, čim izvede loptu Nikopolidis. Upravo tako, na poluvremenu 1-0 za Crvenu zvezdu, strelac je Dule Savić, kao što vidite, više šanse smo imali, bili smo konkretniji što bi se reklo. Kambijaso, Manolas, Georgatos, Manolas, Jaja Ture, Rivaldo, Georgatos, Jaja Ture, Kambijaso, Rosidis, Offset je bio futbaler Olimpijakosa. Ispucao to Beara. Tu su Rajko Mitić i Rivaldo. Iskreno Rivaldo je više, ali što je zabagovao Dejan. Mislim, ovo ne kažem, igrica kako je zabagovala. Džajić. Bravo Džajo, nema veze. Rosidis je uzao tu loptu. Melberg. Kambijaso, Melberg. Manolas. Jaja Ture, Šabanađović i Protasov, Rivaldo,
Georgatos. Belo Dedić, malo nespretnije ispucanje. Stojković, Lopton Stojković. Kadžajiću. Može da odimo sada i da Stojković s loptom. Pokjedimo Džajić. Kaduletu Saviću. Da, ne, šta je ta? Saviola. Protasov, bravo, bravo Belo Dedić. Malo ćemo sačekamo ovde. Kako mogu da glajdujem, gledaj ovo, op, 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 ok, da sad počeo da mi juri. Vreme da dodamo. Malo ovde post, što bi se rekao, poprimo, zato smo to radimo Mihajlović. Ovo je napamet pas, ali može da uspe, ipak je bio prejak. Dobra zamisao je bio, ali je bio prejak pas. Kao što je to, Olimpijakos imao samo šut i to ono kad je pogodio stativu, što je veoma lako mogu da bude gol. A ne znam, to su u stvarnosti računa kao okvir gola, ali ovde očito igrici da ne računaju. I se računa, više ne znam ni sam, mora su promenjali da se ne računa. Bravo, bravo Mitiću. Dobro, Dule Savić. Dule, ovo je faul, tako je, faul smo dobili. Izvašćemo ovaj prekid, imamo Siniša Mihajlović je tu, mada... Ja te bih šutirao danas Mihajlovića, to ću da uradim. Mihajlović, kakav šut! Sa 38 metara, Brajan Nikopolidis, za malo da ide preseča Rajko Mitić ovo Rivaldo. Miralas, ništa, ovde Deki lepo startuje, prednost. Dobro. Ovde dobija, aha, opomenu Dejan Stanković, sad ćemo vidjeti šta je tu tačno sve bilo. Dobro, ajde, može, ajde. Da se računa kao što bi se rekao faul. Đorđević, Kambijaso. Kralja loptu sada Prosinečki, da imamo ide Prosinečki, Prosinečki. Prosinečki vuče, Prosinečki, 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 pravu Nikopolidisa, šteta. Bila je prilika da se duplira vojstvo, možda i da se reši pitanje pobednika na ovom meču. Ali nema veze, nastavljamo dalje, 1-0, to je najbitnije da je dalje vodimo. Đorđević, Miralas, tu za Đorđevića. Ok, ovo bi trebalo naši futboleri da pokupe, tako je Šabanađević. Ispucao to kad Duletu Saviću, ipak preskočilo to Duleta Savića. Stojković, Stojković, Džajić, Dule Savić, može, ok, Georgatos, Nikopolidis, Miralas i Vidić, može, dobro, Dule Savić, izblokiran penal, faul, da li je penal ili je faul, sad ću vidjeti, svakako je dobra prilika, poziva sudija tu, ako se ne varam, javio tu Rea da ga opomene. Nije penal, ali ovo je odlična prilika za Sinišu Mihajlovića. Ne! Ne mogu da veram. Georgatos. Au, kakvu smo šansu imali sada. Baš žalim za ovom prilikom, iskreno. U, ovo je opasno, ovo je opasno! Brani Beara! Mihajlović ne može tu ispucati dalje, sad je ozbiljan pressing Olimpijakosa. Da li može Džajić ispred Jaja Turea? Ne može. Još ćemo se zatvoriti ovde. Ne, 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 ne! Dobro. Može li ne može, bit će koren. Bit će koren za Olimpijakos. Požrtvovana ovo bila intervencija. Daj mi Belodedića na tu stavenu, što bi se rekao. Belodedić, dobro, ispucaj, ispucaj, dobro. Ne, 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 i dalje, Džajić je tu. Ja tu red, krade, ali još uvek ne možemo. Dobro, pored gola je ozbiljan, ovo sad bio napad. Pogledajte, svi su se, sad se želim da vam što sam prekinuo, kad sam, svi su, kako se zove, igrači Olimpijakosa, posle ove šanse spustili, kako se zove, na pod, da se nerviraju. Pogledajte sad, ne znam da će prikazati, pogledajte ovo. E, nije se video, šteta. Ostao još jako malo, po svemu sudeći izašao je Rivaldo, jako smo blizu druge pobede za redom, vraćamo se na win streak, što bi se reklo.
Ne može, ipak Delikaris, ako mislim sam dobro pročitao prezime, Melberg, Melberg, Rosidis, Melberg, mi ćemo se zatvoriti, Ture, Miralas, ok, idemo sada Stojković, a, pravo u Kambijasa, 3 minuta, 3 minuta, možda ćemo napraviti neki faul da usporimo ritam, kao recimo, ovo sam sada, ovdje će biti crveni, već bi Odeić dobio crveni u prošloj, i pretprošloj imao u prošloj, tako da izgleda nije dobio crveni, dobro, mislim, nije izgleda, dobio žuti, tako da je dobro. Kambijasa, Rosidis, šut, uf, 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 ovo je šansa. Poslednja, Ture, pucaj, pucaj, to je to, pucaj, kraj, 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 kraj. Pobjeda 1-0, Crvene zvezde, da se nerviraju futboleri, ali kako sa Đorđević, nisam siguran da li je ovo Miralas ili ko je. Vidimo ovdje futbolera Zvezde koji proslavljaju novu pobjedu, nova 3 boda. Kažem, eto, imali smo seriju jako loših rezultata, sada smo uhvatili niz sa pobjedama. Pretpostavljam tako da je Dule Savić igrač utakmice. Bio je definitivno najbolji pojedinac na današnjem meču. Vidjet ćemo ostale rezultate. Manchester United je kiksnuo protiv Steaua, nije pobedio. Ajax izgubio od Marseja, Juventus je pobedio, tako da sad ćemo vidjeti. Na četvrto mjesto smo se popeli i sad nam 7 bodova beže Barcelona United. Tu za treće mjesto nam bod smo ispred, kako se zove, iza Juventusa. Tako da eto, bit će jako, jako velika borba, 7 bodova na kraju prvog, tačnije kraju prve polovine regularnog dela, mislim, generalno jedinog dela. Tako da sad nam slede revanši na Marakani protiv Boca Juniors, kao sam rekao, sve iznova sada idemo. I da još jedan put da vam pokažem da je težina bila top, znači superstar i 10 minuta, skažem top play, ali superstar je kao što vidite. Tako da, braću, da to je bilo to što tiče videa, ako ste uživali, obavezno ostavite like, shareujte, subscribeujte se ako niste i do sljedećeg klipa, vidimo se, čao!